Dakle, advokati neosnovno uhapšenih Srba su danas u procesu predaje žalbe na određenje pritvora do 30 dana. Ono što mogu da podelim sa vama, da je ovo unapred pripremljen politički scenarij, u prilog tome govori da je u rešenju, u određenju pritvora do 30 dana, mi smo našli kompletne pasuse koji su ostali od prethodnog slučaja u kojima se spominje neki Ljabinot, da ne govorim sad prezime. Dakle, bukvalno copy-paste proces u kome su oni samo žurili što pre da ove ljude neosnovano pritvore i stave u njihove kazamate. Dakle, verovali ili ne, advokatima je dostavljen dokument vezano za klijenta, znači našeg direktora Srbina, a u dokumentu, u tom određenju pritvora, pravnom dokumentu na koji se oni žale, spominje se čovjek koji nema veze s ovim slučajem, to izgleda neki prethodno uhapšeno ni u nekom totalno drugom slučaju. To vam govori još jednom da i potvrđuje da je ovo bilo pripremljeno i da ovo se radi sa namerom da se ti ljudi što zadrže, a s druge strane da se izvrši pritisak na sve ove ljude. I ne samo na prosvetne i zdravstvene radnike, već za sve Srbe kojima je Beograd glavni grad i koji dobro znaju da bez zdravstva i prosvete nama nema opstanka na ovim prostorima. Da li, s obzirom da su uhapšeni rukovodeći ljudi institucije, da li institucije nilaze na određene poteškoće funkcionisanja? Činjenica jeste da se sada sve te ustanove susreću sa određenim izazovima i pravne prirode, ti ljudi potpisuju važna dokumenta za sve zaposlene, njihovi saradnici, kolege, koliko smo čuli, se trude da sve to protekne u najboljem mogućem redu, ali s druge strane morate da znate da i u kući kad domaćin nije tu, teško je svima, jer vi nemate, da kažem, sa te strane nekoga koje je pravno u punom kapacitetu prisutan. Institucije naravno funkcionišu, kao što vidite, ovi ljudi pružaju zdravstvene usluge, nastavnici obrazuju našu decu na ovim prostorima, ali je činjenica da je to sve skopčano s određenim izazovima, samim tim što se ljudi nalaze još jednom neosnovano politički progonjeni u pritvoru širom Kosova i Metohije. Može samo još jedno pitanje, šta kažu u institucijama Republike Srbije, u Ministarstvu zdravlja posebno i Ministarstvu prosvete, mogu li nešto sada oni možda preko međunarodne zajednice da urade s obzirom da su to njihovi zaposleni, a ne Ministarstvo Kosova? Mnogo hvala na ovom pitanju. Želim da naglasim da su državni organi Republike Srbije od trenutka kada se pojavila vest o mogućem privođenju uključeni u celokupni proces. Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo prosvete su obavestili sve međunarodne organizacije zdravstvenih i prosvetnih radnika u ovom slučaju. Ovo je nezabeležen slučaj, koliko je nama poznato, na tlu Evrope u posljednjih nekoliko decenija i vrši se konstantan pritisak. Razumećete da neke stvari su deo i diplomatije i ne možemo javno da predstavimo, ali želim da uverim sve, kao što želim da porodice svih uhapšenih znaju. Država Srbija snažno stoji u sve ove ljude i njihove porodice, ali i u svakog Srbina na ovim prostorima, i to dokazuju sva nova radna mesta, svaki uređaj koji je kupljen i koji služi ovom narodu i omogućava bolji rad svim našim zaposlenima. Dakle, svakodnevno se radi. Mi danas, nakon ovog skupa, imamo sastanke sa međunarodnim predstavnicima. Očekujemo da se aktivno uključe, a ne da pišu anemična saopštenja. U ovom slučaju je čak i to izostalo. I to je ono što sam rekao i prošlog puta, naše je da se borimo, ali sada i javno želim da kažem, apsolutno smo svi svesni koji živimo na ovim prostorima da se ovo najblaže može nazvati okupacija. Dakle, neko ima pravo da silom i samo zato što nosi pištolj za pojasom rešava ovakve stvari. Da hapsi nedužne lekare, profesore, nastavnike. Ja mislim da je to dokaz osionosti i kršenja elementarnih ne prava srpskog naroda, celokupnog pravnog poretka u koji se kune i režim u Prištini, a koji često u svojim izjavama hvale međunarodni predstavnici.